neko ko ide stopama Desanke Maksimović. Ja vam kažem, žao mi je što njegove reči nismo mogli da prenesemo ovde na videobimu ili, ili na neki drugačiji način. Bilo je vrlo lepo slušati ga kako govori o knjizi Vilete Aleksić, nisam ti ja bilo ko. Ja bih sada žela da vam pročitam najmanju Violetinu pesmu, ali po mom mišljenju, po mom skromnom mišljenju, najveću i najlepšu. Zove se Nije teško. Nije teško čekanje, ako znaš koliko će dugo trajati. Teško je čekati, a znati da će čekanje, samo čekanje ostati. I nije teško želeti, ako želja ostvarenje postane. Teško je želeti, a znati da želja samo želja ostaje. Čitajući ovu pesmu, da Violeta ide zaista jednim putem zvezda i da ćemo uskoro zaista imati prilike da se ponosimo kada bude bila na nacionalnim televizijama, jer sve mi se čini da je neka tom cilju. Ja vas molim još jedan aplauz za vašu. Ne mogu sad da ustajem, sad me trema baš. Hvala ti, hvala ovim lepim rečima, hvala svima, hvala još jednom. Pročitat ću još dve svoje pesme iz ove knjige. Ma čekam da pređemo na ono Bogu da objasnim šta je to bilo. Naša pesma. I prećuti one reči što u grlu često stanu. Neka budu naše ruke, neka budu naše usne ono što se htelo reći. I onda nek ne prestanu. Bar do novog jutra jula neka jeza tiho ječi. A kad odem, ti napiši sve što ove noći ćutiš, sve što želiš, sve što slutiš, nek postane naša pesma, sakrivena mi s novima i od svega sakrivena. Sada ću vam pročitati pesmu po kojoj je knjiga i dobila ime. Život je čudan momak. Život je čudan momak. On ima svoja lutanja. I nikad ne zna gde mu je konak, samo se smuca, tumara. Nakrivi svoju kapu ponekad šeretski, čisto da olakša malo sve svoje loše odeljke. Pa opet krene nekom putanjom, nekad brzinom vetra, nekad polagano i često se glasno nasmeje svakom planu napred. Kao da mi želi reći, ej, ja sam mangup malo veći i uzalud me želiš ukrotiti. Život je malo čudan momak. Bez pitanja ne bira mesto i niko ne zna početak i konac, iznenadi, izneveri, nestane vešto. Bez najave i uvoda napravi režiju svojih filmova, rastuži, razneži, nasmeje i rasveje, izvuni i naljuti, a takav kakav je, neodoljiv nameće da nakon svake priče i drame ponudi svakom od nas svoje rame utehe. Pa pomenom na ovog bećara, kada prođe prošareni svet i roman svoj našara, pogledamo iza ramena uspojene i kažemo na glas, život je lep. Završimo sa ovom knjigom onako kako sam ja završila svaku njenu emociju. Tri tačke. Nemoj reći, prećuti onda kada je najlepše. Da se ne izgubi mesečeva nit prema lepršavim snovima proleća. Nek ostane nagađenje onoga što znamo, nek ostane samo tajno maštanje i one tri tačke u pola reči. Nek ostanu samo, i ovde piše tri tačke. Na promociji ove knjige, nisi ti meni bilo ko, a pre toga bih htjela da vam kažem i pre nego što nas Goran ovako što malo obraduje i oboje ovo veče muzikom, žela bih da vam kažem da, eto, pokušali smo i uspeli smo da iznenadimo Violetu. Njenih pet pesama je izašlo u ovom zborniku pesama, koji se nadam da ćemo promovisati ovde ispred vas, zove se Vetrenjača. I ovde su objavili pesme najbolji pesnici Srbije. Oni se svi nalaze na sajtu Poezije Srbije i Crne Gore, koji radi i uređuje direktor Kulturnog centra Ljubo Drago Bradović. Violeta je od skoro na tom sajtu,
uglavnom su pesnici tu već par godina i mogu vam reći da je samo za par glasova izgubila ono prvo mesto, ali je dobila jedno počasno mesto u subotu na velikom festivalu Fegraro. Violeta je dobila nagradu i naravno imala prilike da se promoviše ispred jedno 50-ak pesnika. Eto, toliko koliko sve vrijeme pokušala nam objasniti koliko Violeta napreduje i koliko je njena poezija divna. I ne samo meni ili Stevi koji radimo sa njom ili nama koji smo njeni prijatelji, već zaista svima, čak i oni. Najbitnije da je da njenu veličinu vide ljudi koji ne znaju, njenu veličinu vide ljudi koji su u tom žanru, koji pišu i stvaraju pesme. Sada molim Gorana. Da moram jedan aplauz.
veoma, veoma važna pesma. Ne samo za mene, ne samo za moj najdraži, za sve nas. Jer postoji uvek svoje parče crepa. Čuvaj svoj parče crepa, jer nikad ne znaš kada, kako i odakle ćeš mu se vratiti. Čuvaj i gledaj da ga nikad ne zaboraviš, to parče crepa. Taj komad sveta je tvoja kuća koja ti se uvek obraduje. Tu je da te čeka, da ti da podršku, da te čuje, ume da vrati snagu ljubavi, da te na korene zaboravljene podsjeti, ume da rasplače, nasmeje pesmu, pokloni svoje parče crepa kao niko na svetu dušu od svega ostavi. Pesmu, inspiraciju mi je dao moj deda, moj prvi učitelj, moja prva pismenost. Jednom smo razgovarali u jako teškom momentu, skorašnjem, i čula sam tu reč podrške koja je glasila: sine, tvoje parče crepa tebe uvek čeka. I ja se uvek vraćam to parče crepa. Čovek kome, nažalost, nisam uspela nikad da kažem kako treba. Sad u Đuri sam napravila takav pazo, nije se ni nadao. Jer ideja ove knjige u stvari započela zbog mog muškog voditelja Dušana Aleksića. Napisala se pesma sama, ustala sam jedno jutro i morala sam da je stavim što pre na papir. U razgovoru sa Stevom, sa kojim inače radi na romanu svom koji treba na jesen da izađe, rekao sam Stevu, izašla super pesma. Kako se zove, ja njemu to je odresno, kažem, ali imaš li neku ideju, kažem, plakat jedan sa tatinom slikom i to je to. Kažem, meni nije to to. Postoji još puno ljudi pored tate, ali hoću da to ispadne originalno, jer tog dana su još dve devojke, i Stevina ćerka, još jedna gospođica svom ocu, izrekla te reči zahvalnosti, kaže, trebalo bi to da se zabeleži nekako. Naravno, nastala je knjiga, Ljubas Bernard je odlično preslikao Duleta. I hoću da vam pročitam pesmu koja je napisana za mog tatu. Zove se Hvala ti. Ja nisam mogla do sada da razumem tvoje begove i tvoje žurbe za život. Bio si svuda sa nama premalo uvek. Živjeli smo bez tebe, sa tobom. Oprosti, nisam znala koliko je bio težak tvoj put. Hteo si za ljubav dečijeg sna da ostaneš na mestu gde se ne ostaje. Bio si hrabriji od mene, zato si veliki toliko. I nikada nije znao niko koliku stenu imaš na grudima. Često si bio smešan ljudima što si nesebično delio dukate za trenutak pažnje. Došla sam u tvoje godine one kad se poveravamo kao svoj svome i znam tek sad razlog tvoj pravi, kada se kula od karata gradi pa se svaki dan gorkim vinom zalije, a ja te osuđiva toga. Sad mi je žao onog vremena, onih dalekih ružnih reči, suza i mladosti, prkosne, ne kažu džaba da čovjek uči dok je živ i ko budala umire ne poučen tuđim iskustvom. Na kraju svojih 30-ih, gdje mi se život lomi pred velikim odlukama, ne umem ti reći koliko te osjećam. Nemamo toliko vremena za duge besede, ali želim da znaš da te ko nikada do sada razumem. Pognute glave gledajući u pod, kao onda kad sam bila dete, šapućem hvala ti i oprosti za sve. Bio si ti uvijek. Kada svi odu, kad snage nestane, da mi poželiš dobrodošlicu roditeljske kuće i sve više ličim od tebe. Samo se ovog puta ponosim i više nego juče i se divim veliki očevo.